cela emisija je ispred nas. I neizvesna. A naravno, imam ja tu prilike vam pokažem neke nove fore, mislim. Čekamo. Statirao sam u kukuruzu i bio sam... Ja sam bio gori nego... Kako se zove ona gospođa? Milka Canić. Dobro večer. Samo kaže dobro večer. Ja nisam ni dobro večer, ne kažem ništa. Samo klimne glavu. Ali evo, evo, pružila mi se prilika. Pa je došla, mislim, nikad nije kasno, da ja ovdje ordiniram u različitim ulogama. I malo i zasmejao, naravno, naše gledalce. Ma, nekad se malo i našalim, ali kažem ja i po neku pamet. Evo ovdje vidim, vi ste u stvari, u braku ste već 20 godina, ali volite druženje, ali tako, muziku, stare devojke. Dvojke, Žiko, dvojke. Ja rekao stare devojke, ne devojke. Ima da vas vodim u spa centar. Ja! Majke mi, evo, i u autobusu glavni kondukter ima budem ja, Mare ima da cepa karte i da prebrojava, da vodi računa kako se ponašate. Pa ako budete dobre, možda igramo i masne fote kao na ekskurziji što se igrao na prim. Аз съм на 44 години. Имам 34 години. Живея в един много красив морски град. Град Бургас. Живим в едно дивно граду поред мора. Град Бургас, например. Пея по кръчми. Пеям по кафарама, библиотекама. Библиотекама. Ресторанти, да. Кое? Сватби и всичко така нататък. И сватби и све остале прослави и забаве. Невероятен си, стварно си невероятен. Pa sve jezike svetske pričaš, Žiko. Ja zborujem, kako se kaže, svi... Site. Psičke jezici. Jezici, što bi ti rekao, jezičara. Kako se kaže, kaži mi, pa pomaži mi, bre. Sega što počneš da govoriš na bulgarski i na nemski. И на различни езици, така ли? Ето, какво да съм я рекла? Се разумела си се. Едино е било компликование у то време да се скине оклоп. Знаеш, то е мало дуже трябва. Да, ето Мара како зна. Па знам, да. Jeste, tad su se stavljali oni katanci dole. Katanci, bez veze. Jedno, gledao sam neki film, nemam pojma. Devičanska kraljica ima, devičanska kraljica Elizabeta Tudor, ona je umrla kao devica. Stvarno? Da, na 76. Izgubili su ključ, nisu mogli otvore katanac. Šta beše ono deminutiv? Kada smanjiš nešto, žikica, žikica, žikic. E, ali ovo je skroz moj muzički put, apsolutno isti imam kao ona. Šta kaže? Šta bre iz ljubavi? Nije bre demonita? Deminutiv je kada... Aman, umanjenica. Jeste, od jagode i jagodica. Od jagodica. Jagodica. A, to je demonita. Umanjenica. Ja sam u deminutivu žikica. Žikica, da. Ili žilence, na primjer. Ili žića. Može tako? Ne, ne, vraćamo se na grupu demonitiv. Deminutiv. Koji te izmisi, koji ti da demunitiv. Deminutiv. Deminutiv. Tako je. Na primjer, bravo Živorade. Deminutiv, na primjer. Hvala najljepša. Imaš asistentkinju. Savršenu. Dragane, i te ti dobro. Inače, njen fetiš su naočare, da znaš, tako da slobodno je pokloni, nećeš da pogrešiš. Ne, tamo vam posla. Kako se ove taj fetiš? Hvala ti, najljepša. Fetiš. Mar, izvini, ja sam ti prekinuo. Koji fetiš, bre? Taj, nije bitno, upoznat ću te posle emisije. Pa si naša dečka. Pa ne znam o čemu se... Nije bitno. Ne, fetiš su mi naočare. Kako, šta je... Fetiš, šta je fetiš? Fetiš... Omiljena stvar, stvar koja ima mnogo, koja mi nikad nije dosta, koje stalno želim i menjam i tako dalje. To se zove fetiš. Pa recimo. Pa si mogli bolje ime da mu daju nego fetiš. Ljudi smo, dogovorit ćemo se, znaš. Da, dogovorit ćemo se poslije. Čekaj, znači fetiš nije dečko njen, nije. Ne. Fetiš je znači nešto što si smislili... Ljubav, odnos, trošak. Trošak. Odnos je fetiš. Trošak. Odnos prema, recimo, naočarima. To se zove fetiš. Odnos prema haljinama, da. Taj međusobni odnos. Molim?
Međusobni odnos, ne, kako odnos? Nije međusobni odnos, nego lični odnos prema nečemu što voliš. Jel znači, pozitivan je najviše, negativan? Pa, može za, odnos da bude i negativan. Ako bi mi neko kupovao naočare, za njega je negativan. A za mene je pozitivan ovaj, jer volim da imam mnogo naočara. To se zove fetiš, kažeš, ja to volim, to mi prija. Zašto fetiš? Može se kaže, Dragana voli naočare, a ne Dragana... Ne, skraćeno, skraćeno fetiš, a da nije to opsednutost, da to iz ljubavi prelazi malo u nešto malo bolesno, pa se zove fetiš. Da, do nekle da. To blizu. Da, znači, fetiš je kad ti se nešto bolesno sviđa. A ne, nije bolesno. Nije bolesno. Nije bolesno. A na granici bolesno. Ide ka tome. Ide ka tome. Dobro, dobro, možemo da teramo dalje, baš me zanima. Gde mi nađeš ime fetiš, to mi ne... Fetiš mi deluje stvarno nezdravo nešto. Da je zdravo, zvalo bi se drugačije. Dobro, znači, ok, utvrdili smo šta je fetiš. Jeste. Ja mislim dečko neki, ali dobro. Ne, mi ćemo definitivno završiti na kraju u obrazovnom programu. Da. A na primjer. Da, dobro, malo obrađujemo. Šta ću ja, sam iz Aleksandrovca. Kod nas se to ne kaže tako obre. Nego obožavam. Ne kaže se ka. Obožavam. Zamisli, kaže za neko da kažeš, a ra, ba, da, ba, rakije je njegov fetiš, znaš. Ja bih govorio, voli bre da pije rakiju, bre, kakvi fetiš, bre. Na primjer, zapišem. Ja. Okay. Dobro, idemo dalje. To je davno bilo još dok sam svirao u Nemačkoj i tu je, ja sam, igrom slučaja sam imao 26-27 godina, a tad sam upoznao jednu lepu gospođu, pošto smo mi, svaku noć smo mi, ono, tamo gde smo svirali, to je bio Eli Bara u Štugatu. Kako si to rekao sad? Jeste. I mi smo tamo svirali, svaku noć smo se mi malo zalivali azbah, pivo i tako dalje. To je jedno lepo stanje, kako bih rekao za muzikante, to je jedno polusvesno stanje i to je super. U tom polusvesnom stanju ja upoznam jednu gospođu i mi zaginemo posle svirke prvo u nekom nemačkom klubu i uglavnom posle zaginemo kod nje kući. I onda ima tu jedan period... Nećemo da pričamo to sve. Ne, dozvoli da objasnim. U toku noći ima jedan period koji se ja ne sećam baš najbolje. Pili smo taj Remi. A sipala ti nešto u piće? Nije mi sipala, nego sam popio mnogo. I uglavnom, ja sam se ujutru probudio, prvo sam se okrenuo, ne znam uopšte gde sam. Okrenem se pored sebe i onda vidim gospođu koja... Sva ponosna. Ona je imala tada jedno 50-a godina, ja sam imao 26. I ona sva ponosna ide u tangama i donosi mi doručak. Da, i ja kad sam vidio tu scenu... To je čuvena scena tanga i bitanga. Jao, majko, ja sam odmah sam tražio kako da pobegnem, da izađem. Vidi, ja sam onda nešto slagao da moram da imao neku probu, jadan samo da bi što pres... Ali si je i pitao šta smo pili, Zlato, sinoć, na tečnom nemačkom. Šta smo Zlato pili, sinoć, ona je pokazala na flašu koja je bila skoro prazna i on je rekao, sipaj mi jedan dupli pod hitno. Sipaj mi, je rekao, jednu duplu, nešto mešgaravica. Da se vrati, da se vrati u stanje. Da se vratim u prošlo stanje, da ne pobegnem. Drama. Slušajte. Poslane prospavane noći. Prospavane posla. I klasičnog pijanstva. Klasičnog pijanstva. Upisat ću još jedno. Oželjak na duši. Opet bio sam žrtva. Površnog poznanstva. Na oči jedva gledam. U grudima me guši. Grdan, majke. U stanu kome. Ni adresu ne znam. Nepoznata žena cvrkuće. Ona cvrkuće! Da se svega od sinoć sećam. A veze nema. A od bola glava pušiće. Ne znam kako, stigao sam ovde. Verovatno, prečicom za plak. Nije lako, bilo pasti dovde. Znam da bio sam glut i mlad,
ali se pitam šta mi je sad. Izgleda zauvek glup, a više nikad mlad. Izgleda zauvek glup, a više nikad mlad. Eto! E, kako smo napolili premijeru za pesmu, baš kako sam ja hteo. Da. Fenomenalno! Ja sam inače hteo da Žika izađe i da vam pokloni ovu pesmu sa ovim sjajnim orkestrom, ali eto, on je procenio da... Ali nikad nije kasno! Gde si, bre, pošla, Cveto? Gde nađe tu? Gde si, pošla, Cveto, gde ćeš da ideš? Gde tu nađe? Da, ali ne, ja sam čuo da je u toj pesmi Cveta negde bila otišla. Gde je bila otišla? Ona je negde otišla. Ne, ona i... ostala. Ostala je. Gde, bre, ostala? Ne, ostala kod kuće. Gde si, pošla, Cveto, da... nešto ima tu neka muvanje. Nema, nema. Nešto je Cveta pogrešila. On je otišao na put, pa se vratio. On je otišao. E, tačno. Pa, da. On je otišao na put u inostranstvo i ostavio Cvetu kući. Ma ne, otišao samo da vidi kakva će biti do stanice, pa se odmah vratio. Ma ja mislim da... A Cveta već safatala. E, pa to znam da je Cveta nešto zgrešila. Ma mutla. Jeste, Cveta je tu. Sad ćeš čut. Sad ćemo da čujemo. Sad ćeš čut. Pre nego što čujemo tužnu priču o Cveti i da čujemo kako je to Cveta... Nije Cveta tužna, on je tužan. On je tužan, tako. Ona je bila vesela. Bolje da sam rekao ovako. Pila kafu sa komšiju. Tako je, da vidimo to kako se Cveta veselila, a to je njega posle napravilo tužnim. Jao, jao, jao. Treba da ubije komšiju. Jao, mile, ovo je mnogo veća tragedija nego što sam ja onako usput. Ja sam te rekao ja. Komšu ili Cvetu? Koga da? Komšiju. Ba nije kriv komšija, bre. Nije komšija. Pa ne može ženu ubiti. Pa dobro, i on je malo kriv. Pa je on malo, ali ne komšija. Da je neki stranac, pa hajde. E to, on je kriv zato što je on komšija, što se zdravi s njim. Pa da, on zna da si odšao. Bili su rakiju zajedno, bili su drugare. Uleti u kazneni prostor. Joj, Bože, dragi, kakva pesma. Ne, čujem ja često. Ne, ne, čujem ja to negde nekad na nekim slavljima, onako vidim... Naruče neki momci, znaš, i ono, još se vesele uz pesmu. Ja ih gledam, rekao, ljudi, jel vi slušate čemu se ovde radi? Ja ne znam što ste vi veseli, pa se nešto prisvajaju u pesmu. Ozbiljna tragedija, ova Cveta i tako dalje. Ne znam da ste pratili šta se desilo u ovoj pesmi, ali moram da objasnim. Znači, on je jedan, nameravao da ide u inostranstvo na privremeni rad i on se oprostio Cvete. Oni su bili u braku i imali su decu. I on je... Rekao, Cveti, ostavljam te kući na poverenje, imam poverenje u tebe da mi čuvaš decu i da mi ja negde zaradim neke pare. Onda je on otišao negde bio... Ne, ne, sumnjao, vratio se odmah. I ali uvatila neka sumnja. On je čekao tamo na autobuskoj stanici ili železničkoj, gde god bio. Čekao je pošto je voz kasnio i on je u 12 sati sumnja... Nije istu noć se vratio. Isto kažu 12 sati. Pa nije istu noć. A dobro, nije bito. On se negde od nekud vratio, ranije se vratio. Naprimjer, on se vratio ranije, trebao da dođe recimo za 2 meseca, došao je za 15 dana. I došao je negde, tačno kažu, ponoć, ali vidite tragediju. On priča u pesmi, znači on se vratio kući, probajte zamislite, dvorište, kaže, mrak, zamandaljena kapija, vrata. On ušao unutra, kaže, deca pospala, polegala. A Cveta, kaže, u sobi tamo, zamračila sobu i pije kafu sa komšijom. Možda zamislite, čekajte, čekajte, vama je to smešno. Kakva je to reklama za kafu, zamislite? Vama je to smešno, ali gledajte ovako, stvarno probajte da zamislite šta se u glavi tog čoveka dešava u tom trenutku. Da zaradi leba. Razumete? I neko je, verovatno, od autora, ja ne znam ko je pisao pesmu, Abaz, Canovski, taj Abaz, je bio jako inspirisan. Stvarno treba napisati ovo. Ne daj Bože, možda se njemu stvarno to i desilo Abazu. Pa otud inspiracija, Žile. Pa jeste, ovakve pesme se... Možda se nekom desilo, pa otud inspiracija. To ću da kažem. On je jedan od muke, bre, ovo napisao. Ne bi mogo da stvori ove slike. Pa nije napisao što mu lepo, sigurno. Pa gde možda mu bude lepo, dođeš, vidiš žena, pije kafu s komšinu i još ponešta. Možda je kolega bio taj komšija, bre, nemoj će takav je. Kako kolega? Pa ovaj kolega, tekstopisac. Možda je on bio ulozi komšije. A ne bi. Mislim, bio je prisutan. A ne bi, pa ne. Ne, ja mislim da je sa tekstopiscima drugar. Ne bi bilo pristojno da se sladi na njegovoj muci. Ne sladi se, pa ne viš da je otpatio. Nije ovo komšija. Onda je shvatio šta je uradio, onda je njemu bilo žao, znaš. Dobro, evo ako. Ideš ti piješ kafu u komšiluku, pa zamisli, evo. Evo, ovo je bilo onako, vrlo mi je interesantno, rekao sam zbog čega sam ovo ispričao, zato što vidim, naravno čuju pesmu i sve se nešto vesele, ja ih gledam, ne znam o čemu se ovde radi, da li oni uopšte slušaju kakva je pesma.